Pre svega, dobroveče. Moje ime je Jelena i ja se trenutno nalazim u Ulmu, u Nemačkoj. Ulm je u pokrajini Baden-Württemberg. Ima otprilike 126.000 stanovnika. I prema poslednjim podacima Robert Koch instituta, jutros je bilo 60 zaraženih u ovom regionu. Smrtnih slučajeva nema. Preko Dunava, znači samo preko mosta, je druga pokrajina, to je Bayern. Grad se zove Novi Ulm, oni imaju otprilike 174.000 stanovnika, od toga je 68 zaraženo i imaju jedan smrtni slučaj. U Baden-Wittenbergu, ovde gde sam ja, zabrana kretanja i nije toliko stroga, naravno ograničeno je na dve osobe, ljudi koji moraju da prošetaju životinje, naravno, u većim grupama ne sme da se sastaje, ne sme da se šeta, zabranjeno su okupljanja. Škole ne rade od prošle nedelje, od ponedeljka, mislim da je to bio 16. mart. Ne rade škole, ne rade bioskopi, ne rade diskoteke, ne rade kafići. U principu sva neka mesta gde ljudi mogu da se okupljaju i da se nalaze u grupama su zabranjene. Restorani rade. Restorani rade, uglavnom vrše dostavu i dozvoljeno im je da rade tako što stolovi moraju da budu na razdaljini od 2 metra. Svaki gost restorana mora da se upiše, znači da napiše ime, prezime, adresu, broj telefona u slučaju da se desi da ima inficiranih, da mogu da kontaktiraju tu osobu, da osoba bude u karantinu i da se i sama testira. Što se tiče Novog Ulma, to je, kako sam već rekla, pokrajina Bayern, i oni su malo stroži po tom pitanju. Kod njih je strožija zabrana kretanja. Recimo, moje kolege koje rade sa mnom, a žive u Novom Ulmu, moraju da imaju papir sa kojim im je dozvoljeno da se kreću. Ne postoji kao kod nas u Srbiji policijski čas i zabrana kretanja nakon nekog određenog vremena, da li je to noć ili dan. Uglavnom, apeluje se na ljude da što manje izlaze iz kuće, da stvarno bez preke potrebe se ne sastaju, ne okupljaju, ne idu nigde. I uglavnom se ljudi i pridržavaju toga. Ne pridržavaju se mlađi ljudi, omladina, i uglavnom se ne pridržavaju stariji ljudi koje stvarno svakodnevno na putu do posla srećem sa maskama. Jednostavno, može i neko mlađi da obavi kupovinu za njih. Ovde postoje i ljudi koji jednostavno to, samo to i rade. Znači, nalaze se na usluzi starijim ljudima da obave kupovinu, da bez obzira šta im treba, da to urade za njih. Oni šetaju na sopstvenu odgovornost. Stvarno apeluju sa svih strana da se ne izlazi bez potrebe iz kuće. Dešava se i ovde. Kvasac, hleb, brašno, jednostavno prazni rafovi. Ja sam pokušavala prošle nedelje da kupim toalet papir, jedva sam ga našla, obišla sam tri prodavnice, zato što ljudi stvarno kupuju u količinama koje im ne trebaju. Ja trenutno radim u bolnici i u bolnici gde sam ja je otvoreno odeljenje za inficirane, ali još uvek nema pacijenata zato što se druga bolnica prvo popunjava. Oni su, koliko sam ja upućena ovog vikenda, i popunjeni. Vidjet ćemo kako će se dalje stanje odvijeti. Ovde je zabrana kretanja, kažimo zabrana kretanja, to je zabrana rada ugostiteljskih objekata, bioskopa, javnih ustanova do 19. aprila. To je ujedno i kraj praznika koji su ovde, Uskrsta, to je Uskrs ovde, kraj je 19. aprila, tad bi trebalo da se krene u školu. Ali ako nastavi da se širi ovaj virus kao što se širi, vrlo moguće da će sve to biti produženo. U principu sve zavisi od nas, kako se mi pridržavamo i koliko dozvolimo da se širi, toliko će se i širiti. A ako sedimo kod kuće
i pokušavamo da doprinesemo i da ispoštujemo i te ljude stvarno koji rade u prodavnicama, koji rade u bolnicama, koji takođe imaju porodice, a moraju da budu tu gde jesu zbog vas, onda bi vi stvarno trebali da sedite kući i da se pridržavate toga, jer nikome ne može da škodi, može samo da koristi.